Zdravo svima, završili smo s pauzom. Žele bih ovom prilikom da najavim našu sledeću predavačicu, Tamaru Kojić, koja ima takav opis da ću ja morati ga pročitam jer je fantastičan. Ona je po vokaciji aktivistkinja, po obrazovanju je radioproducentkinja, trenutno izvršna direktorka Mokrin House-a koji je ruralni co-working i co-living prostor. Tamara, izvoli. Hvala ti, Majo. Od ovih ljudi koji se još smeštaju. Zdravo svima, moje ime je Tamara, hvala Majo na ovoj najavi. Mnogo mi je drago što sam danas ovde i što ste vi ovde danas. Moja tema današnja će biti mnogo manje tehnička od brojnih o kojim ćemo se danas baviti. Više će nekako biti ono što nas je, ja mislim, sve donekle dotaklo ove godine, a to je način na koji radimo. Svi imamo neke radne navike, neke radne potrebe i mislim da smo se svi susreli sa nekim promenama ove godine, svako na svoj način. Moja priča je nešto možda malkice drugačije. Mnogo ljudi je sada bilo primorano da radi od kuće, a ja to nisam morala da radim zato što ja živim na poslu. Koncept je poprilično bizaran, ne bih ga onako baš preporučivala svima. Ja sam se preselila sa Dorćola u Mokrin. To je jedno selo pokraj Kikinde, u Mokrin House, jedini co-living prostor u Srbiji i jedan od retkih ruralnih co-living prostora u Evropi. Za oni koji nisu upoznati sa konceptom, co-living znači da nama dolaze ljudi iz celog sveta, borave kod nas 3 dana, 3 nedelje, 3 meseca, najčešće do 3 meseca zbog viza, u proseku nešto ispod 3 nedelje. I žive i rade odatle sa nama i postaju deo naše zajednice. Naša zajednica suštinski ima 2 vrste ove ljudi koji obično dolaze, naravno, pre COVID-a. Imamo digitalne nomade, freelancere, ljude koji nisu vezani za jednu fizičku lokaciju da bi obavljali svoj posao. I oni dolaze zaista iz celog sveta. Mi kada smo pravili Mokrin House, mislili smo kao, to će biti neki Evropljani i to će biti neki ljudi koji pišu kod, jer to su ljudi koji mogu da rade svoj posao dakle god, a Evropljani, jer kao onda komuniciraš sa nekim timom u sličnoj si vremenskoj zoni, sve smo omašili. Od 2016. Do, jel te, ove godine smo imali zaista preko 1000 ljudi koji su prošli kroz naš prostor i stvarno nisu bili Evropljani i stvarno nisu bili samo ljudi koji pišu kod. Imali smo pesnike, imali smo računovođe, psihoterapeute koji rade svoj posao online. Zaista pregršt nekih poslova za koje ne bismo baš pomislili da su tako kao, kako se to kaže, lokacijski nezavisni. E sada, sam prostor podrazumeva 5 kuća na jednom imanju koje služe za različite neke aktivnosti. Imamo radni prostor, to je ova kuća koju vidimo sa ove strane. Imamo smeštene kapacitete, jedan prostor koji služi za obedovanje, imamo teretanu, bazen, bicikle. Poenta je da se ljudi izmeste iz svog nekog generalnog okruženja, dođu i žive taj neki seoski život. Ali, pošto znamo koliko je teško iz neke urbane sredine preći u striktno ruralnu sredinu, mi smo nekako se potrudili da spojimo ono što mi mislimo da su najbolje stvari ta 2 sveta. Imamo poprilično jednu modernu arhitekturu, najbrži Wi-Fi u selu, što nije baš toliko neko postignuće, ali jeste najbrži Wi-Fi u selu. Imamo sve one neke prijatnosti gradskog života, a okruženje je u potpunosti ruralno, što znači da mi imamo i našu baštu i onda kao znamo tačno dakle dolazi koje povrće, šta jedemo, gajimo naše koke, patke i guske i nekako pružamo ljudima da se osjećaju sigurno u tom ruralnom iskustvu, a da zapravo nekako iskuse nešto novo. I ljudi se stalno vraćaju. I kada je počela cijela ova situacija u martu, dosta ljudi nam se javilo sa pitanjem, ej, ovo je najbolje mjesto za karantin na svijetu, ali bismo mogli da dođemo kod vas. I ja sam rekla, stvarno jeste, mislim, ja sam kao skinula jako lošu rezoluciju fotke koju trenutno gledate, izgleda kao render, ali obećavam da je ovo istina. Ja sam bila sama u Mokrin House-u ovog proleća i dobar deo ovog leta takođe, zato što zbog bezbednosne situacije stvarno nismo mogli da dozvolimo da se sada tu nekako, da prolaze ljudi i takođe granice su bile zatvorene, tako da ogroman broj digitalnih nomada više ni ne postoji, već su našli neke svoje nove baze. I to je sa sobom donelo neke
poprilično uvrnute izazove u načinu na koji ja radim. Do sada sam se već susretala sa time koliko je teško da živiš na poslu, jer za razliku od većine ljudi ja nemam ono, ok, završila sam, vidimo se, čao, i da izađem iz kancelarije i da odem negde kući, jer vidite ova vrata, ja živim iz ovih vrata, to je moja soba, a ovde sledeća vrata koja se ne vide jeste naša kancelarija. Tako da ja tehnički kao izađem iz kancelarije, ali zapravo ne izađem, u istom sam objektu. I pored toga živim tu, tako da se dešava kao kao neka frka, neko će me pozvati u 11, u 2 ujutru i slično. I to sa sobom nosi gomilu nekih izazova, kao što možete da pretpostavite. Mislim da se mnogo ljudi susrelo sa time šta znači raditi onda od kuće i kako je teško razdvojiti i reći ok, sad radim i sad mi je gotovo radno vreme, a u istom si prostoru. Koliko je teško naći tu vrstu balansa i to je u stvari ona tema koja je mene dodatno zaintrigirala za vreme celog ovog procesa kroz koji bih želela da kažem da i dalje prolazimo. E sada, postoji jedna sintagma koja se poprilično često sada koristi, a mislim da jutarnja fiskultura je jako zdrava, pa ako ćemo svi zajedno da zakolutamo očima, da iskoristimo sad priliku da ja kažem nova normala, svako ko ima potrebu da zakoluta očima da to uradi, zato što ove godine stvarno slušamo to jako mnogo. Da li neko zna šta je nova normala? Niko ne zna šta je nova normalna, niti ja znam, niti, mislim, možemo da izmislimo šta je i možemo da mislimo da je to nešto danas, ali ako smo nešto naučili ove godine, to je da možemo nešto čvrsto da verujemo i onda posle toga da treba da budemo spremni da promenimo mišljenje. Zar ne? Ono što se dešava jeste da sam ja provela nekoliko mjeseci u solo co-livingu, što je dovoljno apsurdno samo po sebi, i paralelno pratila šta se dešava u industriji našoj, koja je co-working i co-living industrija, koja je industrija deljenih prostora za rad, deljenih prostora za život, što dalje implicira da je neophodna ljudska prisnost i fizički kontakt i neki zajednički boravak u nekim prostorima, što automatski smo morali da otpišemo, jel da? I onda je krenula lagano cijela priča šta se na globalnom nivou dešava. Coworking prostori koji imaju odjednom tri puta manji kapacitet zato što je neophodno da se pravi distance. Događaji se otkazuju, nemamo više konferencije, nemamo više okupljanja, nemamo više neke razmene. Ali paralelno šta se dešava sa našom produktivnošću i šta se dešava sa našom kreativnošću, to su one teme koje su mene zanimale. I onda sam dobila poziv da govorim na ovoj konferenciji, pročitala tri puta da je stvarno fizička prilika da se mi okupimo ovde. Ne mogu da vam opišem koliko sam srećna što smo danas ovde, iako sedite ovde sa maskama, iako imamo ljude koji prate ovo preko streama. Nekako je neverovatno da smo najzad se okupili i da možemo ovako da razgovaramo. Moje mišljenje je da se konferencije ne dešavaju dok ja ovo sada govorim, nego da se konferencija dešava u svim ovim pauzama između i pre i posle i svemu ovome o čemu ćemo mi dalje pričati i na ovoj Q&A sesijama. Dobila sam poziv da pričam na ovoj konferenciji. I sada, jedna od rečenica je bila u tom mailu, pošto ja sam pitala, ok, kome se mi obraćamo, šta želimo da prenesemo, šta nam je poenta, zašto se okupljamo sada. I od organizatora sam dobila između ostalog rečenicu u nadi da ćemo nekome pomoći da pronađe način da bude produktivan u ovim čudnim vremenima. I to me je natralo da se zapitam koliko smo zaista mi produktivni u ovim čudnim vremenima. Mislim, pored toga, ono što me neizmjerno zabavlja jeste koliko smo počeli da koristimo čudna vremena, koliko su nam to neka neizvesna vremena. Dobar dan, Tamara, drago mi je, nadam se da ste dobro u ovim. Ja sam pogledala svoj mail i ovo su prve stvari koje sam izvukla ono, u prvom minutu pretraživanja. Nadam se da je tvoj tim u ovim unprecedented times, to je poprilično često. Onda, nadam se da se zdravo, dobro i in the flow sa okolnostima. Nikada mi niko nije rekao da se nada da sam in the flow sa okolnostima dok nije počela pandemija. I da ste, ok, prošli kroz prethodni period. Što dalje implicira da mi mislimo da smo prošli kroz neki period, da smo završili sa nečime. I da je onda tom logikom ta nova normala već postoji. Moje neko mišljenje koje bih voljela stvarno da prodiskutujemo danas jeste da mi nismo prošli kroz taj period, da taj period još uvek traje i da treba da budemo svakom trenutku svesni toga da je ovo samo jedan deo faze neke promene koje ne dolaze tako brzo.
pitanje je bilo kako da se pronađe način da se bude produktivan u ovim čudnim vremenima. Odmah sam se setila te jedne divne studije, za sve nas štrebere što tako volimo da čitamo istraživanja i studije. Stanford profesor Nicholas Bloom je uradio jednu baš ozbiljnu analizu. Iskoristili su jednu kinesku kompaniju koja se zove C-Trip. To je, mislim, najveći kineski travel agent koji ima 16.000 zaposlenih i koji su imali dva problema koje su želeli da reši. Jedan problem je to što imaju kancelariju u Šangaju, u kojem je renta strašno visoka i to im je postao baš ozbiljan trošak. A drugi problem im je bio to što imaju nevjerovatnu fluktuaciju zaposlenih. Oni su imali neku promenu od 50% zaposlenih fluktuacija svake godine. Što ne znam da li je ovde neko iz HR-a, ali to je otprilike najveća noćna mora koju možete da zamislite, konstantnog regrutovanja i uvođenja ljudi u posao i konstantnog nekako rada sa toliko velikim timom. I onda su oni u stvari uzeli jedno krilo te kompanije i rekli hajde da porazgovaramo o tome da li može da se radi od kuće. Prva ideja je bila apsolutno, to znači da će ljudi da bleje od kuće ako nemamo konstantnu kontrolu. I ono što je bilo specifično jeste da su to bili ljudi koji rade u call centru. Jako bitno, zato što ne bi baš bilo ko mogao, jel da, da radi tek tako od kuće. Dogovor je bio sledeći. Oni su uzeli u tom krilu, imaju oko 1000 zaposlenih. 508 je ispunjavalo neke kriterijume. Između ostalog da rade najmanje 6 meseci u toj kompaniji kako bi mogli uopšte da pređu na rad od kuće, što znači da su donekle nekako se priključili timu. I onda su od tih 1000 ljudi, 508 je ispunjavalo te kriterijume, neka polovina je na kraju dobila to iskustvo da 9 meseci radi 4 dana nedeljno od kuće. I to je bilo poprilično nasumično. Znači, 508 ljudi je htelo, i onda su oni rekli svi koji su rođeni na parni datum će raditi od kuće, a ovi neparni će ostati u kancelariji. Mislim, ništa se spektakularno nije desilo s ovima koji su radili u kancelariji. Oni su zaista ostali verni, radili, imali su iste rezultate, ali je zanimljivo šta se desilo sa ekipom koja je otišla kući. Njihova produktivnost je skočila za 13%. Sad, naravno, kako se meri produktivnost? Ako si u call centru, mnogo lakše nego ako radiš neki malo apstraktniji posao. Između ostalog, rekli su u tim nekim istraživanjima, kada su ljudi zaista davali feedback, rekli su da su imali manje ometanja. Jer kada si u call centru, a svi oko tebe razgovaraju, nekako je konstantna buka i teško da se fokusiraš. Ujedno, za tih 9 meseci ljudi su manje išli na bolovanja, što može da se dovede i u vezu sa time da kada si u kontaktu sa manje ljudi, ako smo nešto naučili ove godine, manji rizik da ćeš dobiti neku vrstu ove zaraze, bolesti, virusa. Mislim, naravno, firma je bila oduševljena. Apsolutno su istog trenutka rekli ovo je super, hoćemo da nastavimo sa ovime i rekli su cijela firma može da sada ide da radi od kuće. Pripremili su protokole, napravili su način na koji će to da se desi i videli su da su ljudi zadovoljni. Od tih ljudi koji su bili na radu od kuće, koji su stvarno imali veliku produktivnost, bili srećniji, zadovoljniji, prelepe rezultate, stvarno toplo preporučujem ovo istraživanje da pročitate, mnogo možemo da naučimo o tome, polovina ljudi se ipak vratila u kancelariju na kraju. Imali su mogućnost da nastave tako da rade uvek. Sada, pretpostavljam da većina nas može da razume šta se zapravo desilo. Glavni njihov razlog za povratak u kancelariju bio je usamljenost. Mislim da je usamljenost ono što nas je sve u nekom trenutku ove godine pogodilo. Čak i nas koji živimo sami, one koji žive sa porodicama, one koji žive sa svojim partnerima. Usamljenost je ponovo, kao što imamo nevidljivog neprijatelja, takođe isto nevidljiva. Imamo mi Zoom, imam ja FaceTime. Ja sam u nekom trenutku imala 10,5 sati screen time na telefonu. Znači, bili smo u kontaktu jedni sa drugima, zar ne? Ali je usamljenost ono što dalje nastavilo da nas muči. Ono što je zanimljivo u vezi sa ovom studijom jeste da je ona urađena u martu 2013. godine, što je takođe jako bitan faktor ako uzmemo u obzir da je to trenutak u kome neka velika kompanija, pri čemu jedan od ljudi koji potpisuju ovu studiju je suosnivač te kompanije. Znači imaju u potpunosti pripremu cijelog protokola i načina na koji će da nastave da rade od kuće. Oni imaju uvid u način razmišljanja menadžmenta, imaju uvid u to šta je
fokus, smanjenje troškova, spomenula sam, i takođe smanjenje te fluktuacije zaposlenih. Znači, oni su u potpunosti sarađivali, spremili se, 9 mjeseci radili na tome i na kraju dobili fantastične rezultate da bi ljudi rekli, e, ipak ja bih da se vratim u ofis. Upravo kada je krenulo ovo sve ove godine, mnogo ljudi se pozivalo na Nicholasa Bluma, koji je stvarno kao ekspert u tom polju, i jako je zanimljivo zato što je onda on rekao, ja znam da svi posle ove ogromne studije koje smo mi radili, svi želite da ja sad kažem rad od kuće, to će nas spasiti, to je najbolja stvar na svetu, otkažite kancelarije, svi možemo da radimo od kuće, produktivnost raste za 13%. Čak se desilo da oni ljudi koji su nastavili da rade od kuće u C-tripu su imali produktivnost koja je porasla za 22%. Sve je fantastično, ali Nicholas Bloom je rekao, e, ali ljudi, ja imam 4 dece i živim sa ženom i imam 4-godišnjaka koji mi ulazi u kancelariju koja nije kancelarija. Imam ljude koji sa mnom rade, koji su, imaju sa cimerima dele kuću, pa onda imaju samo trpezarijski sto za koji mogu da rade, pa ne mogu ni da primaju pozive. Pa imamo onda ljude koji nemaju odvojenu prostoriju koja je kancelarija. Imamo ljude koji pate, kojima je jako teško da se distanciraju. Imaju ljude koji su sve vreme online i sve vreme su zapravo na poslu. I onda sam se okrenula onome šta se dešava u ovom trenutku 2020. na slučaju Nemačke. Mnogo volim Nemačku zato što je super primjer. Imamo 42 miliona ljudi koji rade. Imamo poprilično analitičko društvo i oni su isproveli niz nekih istraživanja, zaista. Došli su do nekih super zanimljivih rezultata. Prvo je ovo što vidimo da su ljudi rekli da rad od kuće nema nikakve mane. 90% ljudi je reklo rad od kuće nema nikakve mane. Onda se započela cela polemika oko pravne regulative rada od kuće i da li je to pravo koje svaki zaposleni može da zahteva i da uživa. 60% ljudi se borilo i govorilo da želi da to postane njihovo zapravo osnovno pravo na rad, rad od kuće. Naravno, pričamo samo o ljudima koji mogu da rade od kuće. Nažalost, to je negde oko 40% ljudi računa se da možda može da radi od kuće, odnosno da ne radi iz kancelarije ili sa terena. 42% ljudi je želelo da nastavi da radi od kuće i nakon pandemije. U ovoj ovde studiji su razgovarali sa 500 najvećih kompanija u Nemačkoj i došli su do ovih rezultata, što su svi poprilično pozitivni, zar ne? Složit ćete se, ako 90% ljudi kaže da rad od kuće nema nikakve mane i da žele da nastave da rade tako i u budućnosti, to nam onda govori da u stvari je to jedna super opcija. Moje pitanje je, koliko je to super opcija? Primetit ćete da vam ja danas neću dati mnogo odgovora. Mislim da bi bilo previše nekako pretenciozno doći i prezentovati ovde neke velike istine. Ono što je ključna razlika između studije iz 2013. i nekih istraživanja iz 2020. jeste da mi pričamo o globalnoj krizi. Mi pričamo o globalnoj pandemiji, o tome da mi dobijamo nebrojno mnogo informacija svaki dan koje su potpunosti oprečne jedno odnosno na druge. Da imamo paniku sa jedne strane, veliku neizvesnost. Takođe je postojalo još jedno istraživanje koje je pokazalo da je pre početka pandemije 8% zaposlenih u Nemačkoj radilo van kancelarije, u smislu od kuće, ali da su mogli da rade odakle god, i da je taj broj skočio na 35%, po jednom drugom istraživanju 42%, ali zaista je bio svakako ogroman skok. Postoji sada ono jedno veliko pitanje. Ako ti neko sada kaže, hej, hoćeš nastaviš da radiš od kuće, a ti kod kuće imaš neko dete koje možda je online u školi ili imaš strah od toga da se vratiš u kancelariju jer imaš neku vrstu male kancelarije sa velikim brojem ljudi ili kako god, postoji pitanje da li je neko rekao da želi da radi nastavi da radi od kuće zato što voli rad od kuće ili zbog neke vrste straha. I to je ono što bih ja volela, ako je jedna stvar koju ćemo danas da razmišljamo, jeste da budemo svesni toga da smo i dalje u procesu otkrivanja šta nas čeka i da još uvijek ne znamo ni u kojoj smo fazi i da tek kada to prođe ćemo moći da znamo gde smo. Work-life balance je također još jedna od tih sintagmi na koje volim da kolutam očima, kao dnevni kardio, zato što svi smo svedoci toga da zaista ne postoji odvojen život i odvojen posao, zar ne? Ipak je posao deo života. I mislim da smo svi iskusili sada koliko je zapravo teško i to balansirati, a zapravo otkriti u kom trenutku prestaje posao,
a počinje život ili prestaje život, a počinje posao još gore. Mislim da smo svi, možda neko nije, ali ako neko nije, molim vas, dođite posle mi i kažete kako niste, se suočili sa mnogim nekim novim izazovima koji su se ticali postavljanja te barijere i razvojnosti. Neki ljudi klimaju glavom, hvala vam. To je nešto što možda jeste deo naše nove normale. To je nešto što će možda da nas čeka još uvek. Sada sam vam pokazala otprilike šta je to neko veliko istraživanje u Kini, koje je stvarno opsežno istraživanje, neke od informacija koje smo dobili iz Nemačke. Tu postoji zaista ogroman broj firmi, je radilo interno svoje analize, u različitim državama su neki instituti, univerziteti su se bavili time. Ono što bih ja volela da mi također prodiskutujemo danas jeste slučaj ove prostorije sada. Moje mišljenje je da je nekako u našem društvu, pogotovo u poslovnom okruženju, ranjivost nešto što ne praktikujemo dovoljno. Ja sam za vreme karantina bila strašno usamljena. Mene zanima da li je neko ovde iskusio usamljenost proteklih pola godine. Da, hvala vam. Da li je neko od vas imao trenutak potpunog neizdrža i makar jedan trenutak u kome ništa nije bilo jasno, gde osjećaš kao da... Aha, ne moram ni završiti rečenicu, gde osjećaš kao da ne... Jasno, da. Da, apsolutno. Da li je neko od vas imao razmišljanja u pravcu, hej, neću više ovo da radim, neću više ovim poslom da se bavim kad se ovo završi? Imamo i te, manje takvih primjera, da. Mislim da smo svi bili suočeni i sa prolaznošću života i sa fragilnošću ljudskog života također, pa da nas je to dodatno nagnalo da razmišljamo gde je to gde mi želimo da budemo u budućnosti. Ja ću se sada okrenuti da vidim, evo, kaže Viktor, ovo danas nije rad od kuće, ovo je mučenje. Radim poslednje 3 godine od kuće, a ove godine deca ne idu u vrtić, apsolutno. Mislim da je to ono o čemu treba da razmišljamo. Ovo nije rad od kuće, ovo je rad od kuće za vrijeme velike krize. Ovo je rad od kuće za vrijeme pandemije, ovo je rad od kuće za vrijeme borbe protiv nevidljivog neprijatelja. Da li bi se vratila da radiš iz kancelarije i šta je po tebi najveća mana rada od kuće? Kad sam nekada radila od kuće, kad kažem kao zaista imala kao kuću u kojoj radim, a ne živjela na poslu, moja velika mana je bila to što isti laptop koristim za rad, za ono Skype čas i za također Netflix. I nekako mi je to sve vrijeme podsjećalo na posao. I sve vrijeme mi kao iskoči, mi kao je ping neki mail i to. Moja velika mana je bila to što nisam umjela to da odvojim, jer sam koristila jedan mail za gomilo nekih različitih projekata i privatnih i poslovnih i slično. I onda to nisam umjela da distanciram. Ono što sam tada radila jeste da kada idem na posao, iako radim u istoj toj sobi, sam obuvala cipele, iako nisam izlazila. I to mi je bilo kao, ej, ja sad oduh na posao, adios, i kao sednem kao poslovna žena, znači nema pidžame, imam kao cipele, totalno sam obučena za posao i tu tad to radim. Onda posle toga se kao izujem, pređem u pidžamu i onda je potpuno drugi vibe. I nije bilo kao ne mogu da radim ako sam u pidžami i ne mogu baš ni da blame ako sam u cipelama, to je vreme za rad. Ono što je također velika mana, mislim da je upravo to što kada ljudi rade od kuće generalno, to nije bilo nešto što smo imali svi kao iskustvo. Ono što je velika prednost ovoga svega, mislim da ćete se složiti, jeste da smo dosta toga iskusili kao ok, sve je bez veze, nemam pojma šta se dešava, ali makar svi prolazimo kroz to, zar ne? Ovdje je pitanje, neko, bravo Blue, kaže kako da dođemo, budemo i radimo neko vrijeme u Mokrinu. Nemam lepe vesti. Mokrin House u ovom trenutku potpuno drugačije funkcioniše u odnosu na ono kako smo radili pre. Mi smo prije stvarno bili otvoreni za pojedince, dolazili su ljudi iz celog svijeta, imali smo tu ogromnu fluktuaciju ljudi i onda smo iz, jel te, svima poznatih razloga morali da smanjimo tim. Mi u ovom trenutku radimo samo tako što imamo zakup imanja od strane jednog tima, ljudi koji se poznaju, kojima je prijatno da budu u istom fizičkom prostoru, jer mi zaista pričamo o tome da to nije konferencija gdje smo mi sad došli i otišli, već je to višednevni boravak zajedno od jutra do mraka, gdje je mnogo teže ljudima da se distanciraju, pogotovo ako nekoga ne poznaju. Zdravo, postavim mi pitanje. Ja, izvinjavam se, ne. Malo duže, pa nisam htjela. Kažem.
hvala tebi. Bravo. Kada smo šok doživjeli i kada smo na 7 dana otišli u kancelarije, a onda se vratili u kući. Tako je. Moje lično iskustvo, kada smo nakon 3 mjeseca rada u kući došli u kancelariju, mi smo bili bukvalno, izvinjavam se, izrazovali kao socijalno retardirani. Mi nismo komunicirali jedni sa drugima. Znači, jako se malo priča o tome, ne radi se o tome da li hoćeš da se vratiš u kancelariju, nego kakva je procedura ponovnog vraćanja i uopšte socijalizacije ljudi koji su jako dugo bili rada. Tako je. Kako se zoveš, izvini? Jelena je sada dala primjer onima koji prate na streamu da se ne govori dovoljno o tome kada se vratimo u kancelariju nakon nekog perioda kada nismo radili iz kancelarije i koliko je taj proces adaptacije, mislili smo da će biti nešto lagano. Kao, to nam je poznato, zar ne, vraćamo se u ono što nam je poznato i što je bilo pre toga. Apsolutno. I mislim, moj na primjer izazov je bio kad ste vi svi ovdje završili sa vanrednim stanjem, tehnički kao i ja, ali ja sam nastavila da živim u izolaciji. Ja sam nastavila da živim sama na selu i onda sam došla ovdje i kao ljudi su pomahnitali i ponašali su se kao da je 18. rođendan svaki dan. A ja sam kao nisam dotakla drugo ljudsko biće. Ljudi, ja sam neku pticu tamo čuvala koja se povredila da bih imala bilo kakav kontakt sa nekim živim bićem. Mislim, ne govorimo dovoljno o tome, apsolutno. Ono što bih ja u stvari, što bih željela da, i tiče se ovoga što si ti rekla, Jelena, ono što je moj najveći zaključak jeste da nije bitno šta je normalno. Nije to new normal šta je normalno. Bitno je šta je nama potrebno. Mislim da smo svi mogli da iskoristimo ovaj period da naučimo nešto o sebi. Iako je to nešto kako ja radim ili kako svijet radi ili kako želim da radim u budućnosti, to je ono najglavnije pitanje koje bih ja željela sad svako sebi da postavi. Kako ja želim da radim? Da se vrati vrijeme s ovim iskustvom. Kako ja želim da radim? Ako moram da radim od kuće, nemam izbora na koji način to hoću da radim. I jako smo srećna ekipa, pošto je malo ljudi razmišljalo, neću da se bavim ovim više, većina i dalje želi da se bavi onime što je radila i pre. Prije početka pandemije sam ja bila na nekoj degustaciji vina. Ne znam ništa o vinima, pijem pivo. Ali kao, hajde da naučimo, pa te neko nešto uči, to sad traje satima i neko ti tako nešto priča. I uz sva ta školovanja tih someljera, sva njihova životna iskustva i to da kao znam tačno koje grožđe, kako, odakle dolazi, moja glavna lekcija je bila, koju sam tada naučila, evo sad vam je prenosim, nije bitno da li ti uparuješ to vino sa tom hranom jer to tako treba. Ako ti se pije to vino, ako ti se sviđa, onda kršiš pravila. I onda kažeš da, ja ću da pijem, ne znam, belo vino sa crvenim mesom. Ne znam, i dalje nisam ništa naučila o vinima, evidentno je, ali sam naučila jednu stvar. A to da nije bitno šta nam govore da treba da radimo, nego da ako nam se dešavaju ovakve situacije, a treba da budemo spremni da ovo nije posljednji put kada ćemo se suočavati sa ovakvim izazovima, da će biti neophodno da znamo sebe i šta je nama potrebno da bismo mogli da radimo kvalitetno. Nestala su mi pitanja. No active session za this moment. Ali neko je pitao, mogu da dođem da sadim neke biljke kod tebe, molim vas. Da, kaži. Ja bih se nadovezala na ovo oko vina. Oko vina, da. Da. Heat and wine, strava, da, glumica, hvala, divan primjer, glumica koja je pila crno vino sa ledom, što je kao apsolutno protiv svih pravila, i onda posle nekog vremena su svi barmeni počeli da služe heat and wine. Super, možemo da razmislimo kako možemo da naš rad od kuće adaptiramo, da on bude ono što je nama potrebno, šta je taj led koji možda ne treba da se stavi tu, i također ono što je još jedna misao sa kojom želim da vas ostavim danas, jeste da razmislimo kada vidimo statistiku, kad vidimo istraživanje i kad vidimo neke procente, šta se krije iza toga? Gde nas to vodi i da li to znači da nekome to odgovara, kome to odgovara, zašto
i iznad svega šta je to što nama treba. Tako da pozivam vas da pijete vino koje vam se pije, pivo koje vam se pije, da radite na način koji vama odgovara i da se borite za to da svi budemo odgovorni jedni prema drugima, ali da nastavimo da budemo produktivni i kreativni. Hvala vam najlepše.